Narašta je prolezna stvar. Ovaj narašta je, da ga tako nazove, koji je srušio to, taj narašta je, će duže da potraje to na ovim prostorima. To čovjek može da žali i ne žali. Ja sam mnogo lepo živeo. Ja nikad nisam obraćao pažnju u ko je šta. Ja sam isto tako se odnosio sa svima. Valjda mi je i to otvaralo vrata. Svuda i tako sam ja ležerno prošao kroz to. I ima nešto vrlo lepo, to putovanje, ta sloboda koju je čovjek imao. Unutarnju slobodu. Ne sloboda nekad što se priča o slobodi, tako. Nego neka unutarnja sloboda. Naprimjer, ja ovdje igram predstavu, a snimam u Zagrebu seriju Kiklopa. Na dispoziciji sam u Zagrebu u 7:30 da stignem izjutra. Ja ovdje odigram predstavu, ona se završi u 10:30. Ja odem da vidim prijatelje malo u Madejev, popijem kafu dve, i pojedem svojih peće vapčića, sednem u kola i krenem za Zagreb. To vam sada opisujem. Sad je rekao Relja Bašić, u fino smo putovali od Zagreba do Beograd, sve prazno. Mi smo isto iz Rijeke kad smo se vraćali, isto sve je prazno, taj put nekog bratstva, jedinstva i to sve što je mom naraštaju možda ostalo u sećanju, ali to polako čili. I pošao sam za Zagreb i nekako se malo zamorim, pa dođem do Slavonskih šuma, pa uparkiram kola sa strane na parking, otvorim sva 4 prozora, a ono vetrić duva, ja legnem na volan, odspavam i idem. Ja svest nisam imao da će neko iz šume da izađe da me apne. Ili da me pita da li sam Srbin pa da me ubije. O tome se radi. Ja tu sliku, ja sam tu sliku ostavio u sebi i neću da dozvolim da me nešto truje.